Moram da priznam da se osjećam izuzetno privilegovano zbog toga što imam priliku da radim ovaj posao, odnosno ove emisije za vas. Iz nekoliko razloga. Prvi razlog je zbog toga što volim ovo da radim. Drugi razlog je što imam priliku da razgovaram sa ljudima koje izuzetno poštujem, poznajem dugi niz godina. A večeras imam ogromno zadovoljstvo da ugostim čoveka koji je pre svega moj porodični prijatelj, moj glumački partner, izuzetan šmeker, izuzetno šarmantan, sposoban čovek. Večeras ću ugostiti svog dugogodišnjeg prijatelja Nenada Okanovića. Dobrodošli još jednom na K1 televiziju. Počinje Goca Show. Gluma je tvoj posao. Ti nisi Sindra Gan. Sindra Gan je lik za koji si ti dobio tekst i igraš ga. Ali, neverovatno. Kao što ja nisam Jorgovanka, ja sam Goca Tržan, imam svoj život, ali sam dobila skript ja, i lik koji ja moram da igram. Ja sam dobio u banci karticu vizu na kojoj je pisalo Dragan Okanović. Šta je za tebe pravi balkanski čovjek? Čovjek koji živi na Balkanu. Na primjer, volao bih da igram nekog ludog naučnika. Pa dobro, na njega mi i liči. Najčešće pitanje moje koje sam ikad dobio u životu, kako je bilo sa Gocom Tržanom. Ja te najavih kao svog prijatelja. E sad, kaži mi, da li da te sad u ovom zvaničnom predstavljanju najavim kao glumca ili kao producent ili kao voditelja? Pa, Šta si više? Šta si najviše? Pa najviše sam glumac, to sam po profesiji. Dobro. Ali sve više volim da budem producent. Znam. Realno kao voditelj se i ne osjećam nešto mnogo, jer taj posao koji radimo, kviz, više ga doživljavamo onako kao zabavu. Kao stvarno da učestvujem u kvizu, kao da sam deo kviza, a to je voditeljski posao sjajno radi Dragana Kosjerina koja... Tako to pa dobro, vi ste, šta ste onda ti i Nele? Kao kapiteni, mi smo protivnici ljuti. Vi se šprdate. ljuti protivnici, nema popuštanja. E, da te pitam, to iskustvo, mislim, pošto sam bila puno puta u toj emisiji koju vodiš, puno sam naučila. Jesi naučio što? Čini mi se, pa jeste, u stvari to jeste na ono najbolji deo cele priče, što je zabava za celu porodicu, u principu. Jedna onako lepa priča, u stvari se uči mnogo o Srbiji. I sam sam naučio dosta. Da, to mi je bilo zanimljivo, da. Nekad me je sramota kad nešto ne znam, ali šta da se radi. Koliko dugo si već glumac? Se sećaš koji ti je bio prvi profesionalni angažman za koji si dobio lovu? Znači, ne ova amaterska pozorišta. To je bio, možda sam bio prva godina akademije i radio sam Kabare i Put u Evropu sa Goranom Sultanovićem, Ljubišić Nebojše, Nena Ćirić i Kubura je tu bio i on je svirao bas i Kubura je otišao u vojsku, a meni je Ljuba bio asistent na glumi i Ljuba me pozvao da budem tu umesto Kubura dok je bio u vojsci i to mi je prvi profesionalni angažman za lovu. E si dobio neke pristojne pare? Šta si kupio od prvog honorara, da li se sećaš? Nemam pojma, ne znam. Uopšte, ali mi nije novac uopšte bio... Velika je čast bila raditi taj kabare. Si završio akademiju FDU ili si završio... BK, Akademija umetnosti, kod Mire Karanović profesor, asistent Ljubišić Nebojša. Ona ti je bila profesor? Ona je prof. Je li ona strog profesor? Jeste. Strog, I pravičan? Pa da, ali Mira je onako specifična, zato što ona, ako hoćeš da učiš, ona se daje maksimalno, a ako vidi da nećeš, onda se i ona ne trudi mnogo, oko tebe, tako i padali su kod nje, Mira je obarala, tako da... Znači, bila Mira nezgodna? Jeste. Je li još uvek pravi da predaju? Ja i dalje mi persiram Miri, ona. Razumeš, da, nekako tako mi osjećaj, jer nekako je doživljam kao profesor i dalje zove profesorka, nikad Miru. Pa dobro, da. U stvari, ja kad sretnem svoje profesore iz srednje ili osnovne škole i dalje im persiram, imam neko ogromno strahopoštovanje. Tako je, da. Ali mislim da je to još jedino karakteristično za našu generaciju. Čini mi se da klinci više nemaju tu vrstu poštovanja. Pa ja, zavisi. Zavisi od iz kuće sve ide. Pa dobro, da. Tako da, u principu, ja mislim da, kad gledam moje klinci ima, razumeš, i ti ih učiš i govoriš im kako one treba se ponašaju, ali sve ide iz kuće. Znaš sama. Ja ovo znam. Inače, ono što je meni bilo važno kada sam te pozivala u svoju emisiju, šta sam želala? Želala sam sa to onda razgovaram pre svega na način na koji ti ja razgovaramo ovako kada smo... Pa mislim, da li je to za televiziju? Pa dobro sad.
Imala sam 2008. godine tu veliku čast da me Radoš Bajić pozove da se pojavim kao epizodna glumica, jel, epizodista. Znaš da je najčešće pitanje moje koje sam ikad dobio u životu, kako je bilo sa Gocom Tržom? To mi je najčešće ikad postavljeno pitanje. Zezaš li? Gde ti je Jorgovanka? Gde ti je Jorgovanka? To je majke mi je. Eto vidiš, a toliki si druge žene posle mene imao i ništa. Ne, ali jedna je Jorgovanka. Da ti kažem, imala sam strašnu, pa ne mogu, da, mogu reći tremu, jednu odgovornost, zato što je to bio prvi moj projekat gde sam stvarno morala da se glumački angažujem. Ja nisam profesionalna glumica, možda jesam talentovana, ali nisam školovana glumica. I kada sam došla na set, upoznala sam celu ekipu, a onda su mi predstavili mog partnera sa kojim treba da igram nekoliko ljubavnih scena. Moram ti reći da je to za mene iskustvo bilo potpuno onako katarzično. Ne znam... Ali dobro, pazi, ti si ono, kad sam te upoznao, ti si ono suvi profesionalac, razumeš, ti si štreber. Jesam, uvijek sam bila štreber, da. I ti dolaziš spremna i to je to, ono, nemaš problem sa kamerom zato što si ono ceo život ispred kamere, tako da pokazala se sjajno. Vidi. I oduzela si moći sinu Dragana. No, pa ja sam, to je ta. Ali žene su generalno te koje oduzimaju i daju moći. I daju, absolutno. Sećam se da smo na snimanju sedeli negde tamo oko Jagodine, bio je onaj gde je kao farma bila Pilića, sećaš se toga. Kako se... I tada sam shvatila čuvenu rečenicu, mislim Nikole Koje, kaže, ne, ja se glumom bavim iz hobija, što volim, a naplaćujem čekanje. Pa jeste, to je u stvari najveća ono... Najveći problem kad dođeš na set. Dok se namisti kada. Pa ne samo dok se nekad provedeš 8 sati čekajući na setu. I to je najteže. Lakše je raditi i snimati ceo dan nego da čekaj. Šta ti je najteže da snimaš? Kakav tip scena ti je najteži da snimaš? Pa nema, ne znam, možda ljubavne scene su. Upravo si mi rekao ti je bilo teško da snimaš. Pa jeste, razumeš da nemam pojma, ali nije u principu ništa teško ako se spremiš dobro, ako imaš dobrog partnera. Šta je bitno za ljubavne scene? Evo, to nam otkri, bio je preko puta mene Pera Strugar i pričao mi je, ja sam mu rekla kako sam ja to doživjela, većina ljudi koji gleda filmove, serije, misli da je to, da tu stvarno postoji, u stvari sve vreme je... Pa da, imaš 30-50 ljudi oko sebe. Tako je, se sećaš da smo mi svoju scenu iz prve snimili, da smo dobili aplauz na kraju, se sećaš. Ali fora je, mislim da treba bude opušteno, apsolutno, da se, i da postoji poverenje između partnera. I to je osnovna stvar. Tako da mi smo imali to poverenje. Da, naravno. I onda je se desila na Keci. Da, desilo se na Keci. Mada ja sam teo da grešim da bi bili više puta. Da bi bilo više dublova. Ali ja sam prosto nisam dala jer sam šta, štre? Štreber. Bilo je to jedno fenomenalno iskustvo za mene. Kako bi ti meni ocenu dao kao glumici? Pa, 10-ka čisto. Ne, solidna sam, 7/8. Kao vrlo dobar, znaš, na staklenim nogama. Pazi, nezahvalno je inače ocenjivati bilo koga, jer ja se osjećam loše kad ljudi sude o meni, ali ja sam siguran, stvarno si se pokazala odlično. Jeste, bilo mi to jedno fantastično iskustvo. Jer si igrala drugog lika, ti nisi tad bila Goca, nego si igrala i odigrala si sjajno. Najčešće me, da. Pa evo i sad kad ste me vi zvali za seriju, uglavnom me zovu da igram sebe u epizodnoj ulozi kao ja u nekoj komiči. Da, i tu si tek bila fantastika. Da, to je bilo super, da. Eto, pohvalit ću se sada ekskluzivno da su me Oki i Nele pozvali za isto opet epizodnu ulogicu jednu u seriji Složna braća. Tako je. I bilo je to isto fenomenalno iskustvo. Jeste. Super, ja jedva čekam da krene emitovanje, mislim negde u januaru. Možda će početi emitovanje. Mislim da smo napravili sad, mogu da kažem, baš dobar posao. Jeste, bilo je toliko divno. Cela ekipa glumaca. Jeste, dobra energija je bila. Sve super, ali to neka zna da te prevari. Razumeš? E, to je producentski posao. Ti tu nisi bio glumac, tada sam došla kod tebe na posao. Tako je. I reci mi, molim te, šta ti je kompleksnije? Ne teže. Šta ti je kompleksnije da radiš? Da budeš glumac ili da se baviš produkcijom? Glumac, da budem definitivno. Glumac? Da, to mi je teže mnogo. Kao producent nekako je, znaš šta je,
to je ko matematika, ono, i ono, kad imaš Excel sve, tabelu. Tako je, ako radi, ako sve si postavio kako treba, onda će da radi. A kao glumac je, onda imaš mnoštvo stvari koje mogu da te sputaju, pa možda imaš dobar osjećaj u momentu, a da to možda ne bude, da se ne svidi ljudima. Tako da, a čak ljudi mogu da ti sude u svakom slučaju, razumeš? Nekom se svidi, nekom se ne svidi. To je, pa dobro, naš posao generalno je to. Takav, da. Ali kaži mi, okej, ti se u glumačkom delu posla emotivno prazniš. Ljudi ne shvataju koliko to je emotivan posao. Jeste. Ali je, zato mi je teže, možda, razumeš, da glumi. Kada si se osjeća baš ono emotivno, onako, pocepano? Je li postoje neka scena? Kad smo Vir radili, film Vir, i tu je imao sam scenu u grobnici, gde on igra zatvoreni mjesec dana u nekom podrumu sa leševima, i to mi je ono neka najemotivnija scena koju sam ikad odigrao. I stvarno, znaš, posle toga se osjećaš, nije lako vratiti se u komediju, je mnogo lepše igrati. Zato što je onda, znaš, neka lepa energija i sve, a ako ti treba proizvedeš ono tešku emociju, onda je teško se i vratiti iz toga. Zato svi vi glumci malo šiznuti, a? Pa, verovatno, zamisli, ono, svako večer si neki drugi lik. Neki drugi čovjek. Tako je. Ali ti teško da budeš ti? Ne. Ne, a? Ne. To mi je... A da li poznaješ neke kolege koji su retko? Kako sam stariji, sve mi je lakše da budem ja. Razumeš, možda sam, kad sam bio mlađi, nekad pokušavao da budem nešto što nisam, da bi se možda nekom više svideo ili dokazao, a kako sam stariji, u stvari shvatam da što si više ti, to je bolje. A je li imaš frku kada nešto radiš? Da li ćeš se dopasti ljudima i da li čitaš kritike? Imam. I čitam i kritike i ne mogu da kažem da me ne dotiču, razumeš? Stvarno? Da. Ali to je dobro. Jer ja mislim da je to jedini način da čovjek napreduje. Pa jeste. Fora je da ne treba da utiču apsolutno na tebe. Tako je. Ali gledam, čitam komentari i, znaš, nije da mi bude ono kao svejedno, baš me briga šta ljudi pričaju. Negde sam pročitala da si rekao da bi mogao da se baviš producentskim poslom i da bi mogao da sa svojim kolegama, glumcima sarađuješ, da si morao svoj ego da pobediš. Jes. Da li je ego bitan deo glumačkog bića? Jes. Znaš, pitam te to zato što nekako mislim da su glumci, mislim umetnici naravno, svi sami po sebi, ali da imaju tu crtu jednu egocentrično. Pa jeste, ali je fora da ego koliko može da ti pomogne, može i da ti odmogne. Tako je. Ja mislim da svi uspešni ljudi imaju dosta jak ego, ali je bitno da se boriš sa njim, da te nekad ne pojede. Jer ono, eto, posle serije Selo gori, svi te dolaze, Šarp, Tarp, Šarp, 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 jao Bože. I ako ti ne, u stvari pomisliš da si nešto što nisi, možeš da se prevariš, razumeš, i da poletiš. Jesi imao te stepenice kada si klizao? Da, jesam, ali imao sam, hvala Bogu, i dobra stuba, to je porodica. I negde gde ti neko daje kritike, one kad treba i kad vide da negde sklizneš, oni ti daju kritiku koja zavoli tada, ali u stvari ti pomogne mnogo. Na koji način si shvatio da ti je ego problem? Znaš, koji je to trenutak? Da li se sećaš tog trenutka kada si rekao, čekaj, Batice, moraš da... Nisam ja shvatio da mi je ego problem, razumeš, nego je jednostavno sam samo ne... Nisam... Shvatio sam da ne treba da mislim da sam nešto nisam. Jasno. Razumeš, da si jednostavno normalan čovjek, budi onako kakav si uvek bio. Posebno kad si javna ličnost, meni je ono, kad mi prilaze ljudi to, ako su ljudi prijatni, uglavnom su prijatni, uvek vratim energiju. Tako je. A ako mi se ne priča s ljudima, onda se sklonim negde. A ne govorim ljudima, nemojte mi prilaziti, nego jednostavno ne ideš u masu onda kad nisi za razgovor. Ja se sećam, ja sam pevala, zvao me Miroslav Ilić, da pevam na čuvenoj Mrčevskoj Kuposijadi, ti si došao sa ekipom, družili smo se super, da ti je puno ljudi prilazilo i činilo mi se tada
da ti imaš neviđenu potrebu da zabaviš sve oko sebe. Pa, dobro. Jel me kapiraš? Bio si, uvek si bio zabavan, mislim, kao neka, kao neki domaćin na nekom slavlju, da razumeš? Još taj početak te karijere, meni je to prijalo sve u principu, razumeš? I onda mi je to značilo, nekad mi je, sad mi je malo nekad i teže, sve to, ali se i dalje trudim da budem isti, razumeš? Ali tada mi je to, ne mogu, znaš, nije mi smetalo, prijalo mi je i onda sam ja tako i reagovao. Jesi počeo sebe da, ono, da si u fazonu, ne moram ja večeras nikoga da zabavljam, večeras ću da se sklonim i da ćutim i da posmatram. Pa da, ali ako si negde, znaš, da si s ljudima... Zavisi od ljudi, naravno, zavisi od energije. Zavisi od ljudi, baš to. Ali sam naučio i da se čuvam. Ili jesi? Da. Kako? Pa kako ne se znam, pa da ne trošim nekad previše energije na ljude, ali u principu tada se u stvari stvarno skloniš negde. Ne moraš da ideš ako znaš, imaš neki uzak krug ljudi. Jasno. I družiš se sa njima. Znaš, to mi je onda... Da, oni su to ono što kažu bubble, tvoj tako svet. Tako je, s kojima možeš da funkcionišeš, koji te smatraju apsolutno delom svog života. Kao producent morao si da sagledaš kakve to greške producenti prave, jel, kad si ti radio. Ja sad, kada sam došla kod tebe kao producenta u priču, kad smo došli na set, tu je bila oni, kako se zove, one kamp, ne, one prikolice. Trejleri za set. Tu je, znači, šminkirnica koja izgleda potpuno kao da je ozina. I onda sam bila u fazonu, wow, ušla sam kao da sam ušla u Hollywood. Pazi, nisam ja gledao greške drugih producenata. Nego si gledao šta je tebi palio. Ja sam set pravio kako bi ja voleo da dođem na set. Tako je, dobro. To mi je osnova bila i neke stvari možeš, neke ne možeš, ali kad se potrudiš, u stvari u detaljima je fora. I mislim da smo uspeli baš to, da se ljudi osjećaju prijatno na setu, da je svima lepo da dođu da rade na poslu, razumeš? I to su bukvalno detalji. Kad smo snimali tamo u eksterijerima, doneli smo hemuke. Sveće se, napravili ste kamp. Komunu, hippie komunu. I onda ljudima je lepo, razumeš? I onda je cijela atmosfera je bolja. Je li ti bitna atmosfera na tim snimanjima? Šta ti je najbitnije u toj atmosferi? Da li jedna karika može da toliko da te nervira, da ti poremeti koncentraciju? Da, ali ja može, ali reagujem. I u principu mi je najbitnije da komuniciramo. Da je cela ekipa, da su svi bitni, razumeš? Ako nekom nešto ne smeta na setu, da mi kaže, da ne pričamo iza leđa, nego recite mi, pa možda i mogu da rešim situaciju, možda i ne mogu, ali ćemo da pričamo. Jesi li ti kao glumac bio čovek koji odlazi i rekao, ljudi, hoćete li ovo da... Ili si čutao, pa si kao producent dozvolio svojim kolegama da rade ono što ti misli? Pa zavisi, ako nešto mi baš smete, ja kažem. Ali fora opet da ne ideš to da govoriš, da nekog poniža, ili nekog, znaš, da to glasno bude, da bi se, nego odeš i fino, ljudski razgovaraš i obično dobiješ uvek pozitivan odgovor. Kakav tip uloga voliš? Šta voliš suštinski, šta je u tvom biću? Jer čini mi se da uloga ta komediografska, odnosno komedije, da je to tebi onako vrlo lako da... Pa ne, nije mi lako. I sad mi je još sve teže i teže. I znaš, negde sam, ljudi, reditelji, kad me zovu, već me zovu po nekom ključu. Razumeš, da kad je neka komedija ili nešto, onda daj da ga zovemo. Ja baš bih voleo neke ozbiljnije, da kažem, dramske uloge. Mislim, ne mislim da je komedija neozbiljna. Emotivno zahtevna. Tako je. Naprimer, volao bih da igram nekog ludog naučnika. Pa dobro, na njega mi i ličiš. Naprimer, doktor Brodski iz Paklene pomoranđe, tako nešto. Tako nešto. Ili bih volao da igram, nekad sam volao Raskolnikova, ali sad sam omatorio za Raskolnikova, volao bih sad da igram Porfirija Petrovića, naprimer. Stvarno? Tako. Znači, voliš uloge koje su malo... Pa da, negde, to je nešto što bi stvarno voleo da odigram. Mislim, ako negde u budućnosti, da ću možda sebi napraviti tako nešto da odigram. Ali onda se neću baviti mnogo produkcijom, razumeš?
A kako, brate, ono, kupio si sve one... Ba ne, pazi, mi smo radili, ali mislim da mi je to u stvari najveća stvar, što ja nisam sad u Složnoj braći igrao glavnu ulogu. Da, da, nego si jer bio producent. Ne znam kako bi uspeo, jer mi je prvi tako veliki projekat i da sam imao i obavezu da budem kao glumac svaki dan na setu i da se bavim produkcijom, mislim da bi nešto... Ne može. Nešto bi zakazalo, tako da je... Kad si se tačno odredio kad si tačno odredio ti kao neki mladić koji treba nešto sad da počne nečim da se bavi, kad si rešio da ćeš da probaš da budeš glumac? Ko te inspirisao, ko je bio tvoja motivacija, šta je to što si... Od malena, Top lista nadrealista, Radovan III i Kraljibi. Imao sam dve kasete Radovana III i Kraljibija i nadrealisti su išli tada na TV Sarajevu i to je, nismo imali ono pozorište u Ljubovini, bioskop je ono radio jednom nedeljno i to su stvari koje su mi odredili. Ja sam kao klinac spremao predstave, pa smo izvodili za roditelje, sami smo pisali. Tekst. Da, imam stvarno. Čak i snimljeno neke stvari. Si pokazao to svoje deci? Jesam, pokazao sam deci, ali niko nije vidio. Eto, jednom ću ti doneti. Ajde, baš bi volao to da vidim, to mora da je jako interesantno. Jako interesantno. Ali fora da sam uvek bio ekstravertan, uvek sam hteo da imam publiku, a kad sam baš odlučio, to je negde prva, druga godina gimnazije, kad smo igrali osnovano amatersko pozorište u Ljubovi, i mi smo pravili predstavu, igrali smo predstavu Pozdravi nekog i tu sam, tad sam ono, shvatio da je to, da je to moj poziv. Da to želiš da radiš. Da. Nele Karajlić je čovek s kojim radiš voditeljski posao i sa kojim si radio seriju Složa braće. To je... Znači, neko ko te inspirisao u mladosti, tako ti je. Si zapravo ostvario sve svoje te neke profesionalne... Dečački san, apsolutno. I ono, ja sam ga nagovorio negde i da napiše nastavak Složne braće i mi smo se fantastično konektovali. Nele, ono, je veliki intelektualac, ono, nevjerovatno. Nele, izuzetno, da, informisan. Sve ne, da, to je znanje, neko on je enciklopedija. Jeste. I kako mu radi mozak brzo, to tako je nevjerovatno. I super je, evo sad kad smo radili ovo, sa kojim on entuzijazmom radi u godinama svojim, kao da je, ono, tinejdžer. Dečak, i to da. Je, to je divno videti ga, čoveka da u tim godinama tako daje, predano se daje svom poslu i da mu nije, vidi se, nije mu ne radi to zbog novca, razumeš, nego se baš voli da radi. Čini mi se da je nekako jedno vezivno tkivo za sve umetnike emocija, emotivnost, duboka emotivnost. Da li je emocija nešto što je potpuno i ta specijalna vrsta emocije, to je u stvari emotivna inteligencija, da tako to kažem. Da li je ona neophodna za glumca? Pa ja mislim da je neophodna za bilo koji posao. Za život. Baš za onog što radi za kompjuterom, kako ti kažem. Možda mu je potrebno za život, ali za... Pa dobro, ali nema veze, on mora da je, znaš, ako si nesrećan dok nešto radiš, ne znam, onda ti je bolje da promeniš posao. Iskreno. Razumeš, jer ja šta god da radim, ono, kad idem da, kad cepam drva, kad idem, znaš, negde nalazim sebi zadovoljstvo. Nalazim sebi zadovoljstvo, da mi ne bude teško to da radim. Ako mi je teško, onda ću naći način da ga ne radim. Ne znam kako da ti objasnim, na primer, i po kući nešto kad ne mogu da radim, onda zovnem nekog da to uradi. Platiš pa klatiš, tako je. Tako je, ako mogu, ako ne, onda opet uzmeš i uradiš, ali samo je bitno da ne budeš nesrećan. I zato je ta emocija bitna za sve. Da li su onda svi glumci srećni? Pa ne znam. Pa ne znam, nije to je sigurno da nisu svi, ali je to, znaš, to je od čoveka do čoveka. Da li su svi estradni umetnici? Tako je, tako je. Da li su srećni? Pa pitanje je da li im pripada to što rade, znaš? Pa da, ali to je opet sreća ne dolazi ni od toga, ni iz uspeha u poslu, nego možda izgomile drugih stvari nekih. Ok, kada si ti najsrećniji? Suštinski. Pa... Sad ti mene da pitaš, ja tačno imam odgovor. Ja, meni je neka porodica mi je ono... Glavna stvar, mislim da smo isto i pomislili. Da. I to me stvarno čini srećnim, ali je bitno ceo život.
da ti nije samo ni porodica, a sve ti. Ne možeš da se predaš skroz, a da zapostaviš, na primjer, svoje neke zadovoljstva. Jer ako ti nisi srećan, neće biti srećan ni porodica. Ali opet, ja se najlepše osjećam kod kuće. Baš. Ja imam tu sreću da smo mi porodični prijatelji, poznajem tvoju suprugu, tvoju decu. Koliko dugo ste ti željena zajedno? Mislim, ja znam, samo da vidim da li znaš ti. Sad više ne mogu da... Ja mislim da će u martu da bude... Pa ja bih rekla... 25 godina. 25 godina ste zajedno. U martu će biti 25 godina kako ste zajedno. Vi ste porasli zajedno. Mi smo porasli zajedno, da. To je srednjoškolska ljubav. Od druge godine gimnazije. Kako ste batice preživjeli sa ovim? Ne znam, ja mislim da smo, ne znam, mislim, neću, malo mi je glupo i da pričam o tom, jer se izgleda kao da sad sam pokupio pamet svog sveta. Zašto pričamo o životu, to je to? Ali je meni lepo, razumeš, jer mislim da je to poštovanje neko uzajamno i briga, da daješ do znanja da ti je stalo do te osobe, ne samo rečima, nego apsolutno i delima, tako da... Jel misliš da je tebe teško, kako bih rekla, ne mogu reći trpeti, ali ja znam da je sa mnom jako teško. Ja bi svom suprugu spomenik za života digla, jer znam koliko je sa mnom teško. Da li si ti svestan toga koliko je sa tobom teško? Ne znam, mislim da i da nije. Stvarno? I da jest, znaš, ne znam, mislim i da nije teško. Ne, mislim da smo mi ljudi koji se bavimo ovim javnim poslom izuzetno teški za trpljenje. A ja sam siguran i da sa tobom nije teško, 100% sam siguran. Pa, znaš šta, ja sam zahtevna izuzetno. Pa, šta, znaš... I ti si zahtevan. Ali, znaš, šta je to zahtevan, znaš, ne tražiš... Tražim full pažnju. U, ja sam kao... Jesi, ono, posesivna. Ne. Apsolutno ne. Naprotiv, vrlo sam liberalna. Ali tražim full pažnju. Tražim da sam ti ja centar sveta kao što si ti moj. Pa da, ali fora je da i ne mora ni da tražiš. Fora je da ne tražiš. Tako je, očekujem, mislim, razumeš, ako neko treba da traži od mene to, onda tu negde, znaš... Onda negde curi. Negde curi. Razumeš, to baš treba... Meni su ti datumi i rođen, znaš, nešto, nisu mnogo ni bitne stvari. Svaki dan je neki bitan dan, razumeš? Možeš otići, kupiti cveće, kad odeš, prolaziš pored cvećara i skontaš, sad bi mogao da... Razumeš, i to je neki znak pažnje. Znak pažnje da kada vidiš da nešto radi, da ima druge obaveze, da joj pomogneš u svemu, razumeš? I to je to. Ja sam videla da ste željene i ti počeli da radite zajedno. Tako je. Mislim, koliko već dugo ste zajedno u biznisu? Pa sad već od 2010. mi imamo firmu, ali je Željana radila i u Exit fundaciji do skoro. Da. Vodila je društvene mreže tamo, ali smo sad u principu shvatili da ne može... Na 100 strana. Ne može na 100 strana i onda je prešla... komplet da radite. Jel vam se upliče posao u privatan život? Jel umete da, recimo, Radomir i ja imamo dogovor, pošto radimo sve zajedno, kad uđemo u sobu, kad pređemo preko onog praga, da smo ostavili posao ispred, a da ostaje samo naš intiman život u spasu. Ne znam šta da ti kažem, malo se negde se i upliče. Aha. Čak smo i pričali, znaš, da li hoćemo to ili ne, ali u stvari, ono, shvatili smo ko bi bolje bio za to. Razumeš? Da. I pitanje je bilo da li hoće ona uopšte, razumeš? Nije bilo to, ajde ti to da radiš. Nego, i ono što je bitno za mene, mislim da sva žena mora bude ostvarena u svom polju, ono, samostalno, razumeš? Da. I da se osjeća ostvarenom i onda ti imaš lepši život. Nadam se da su svi muškarci ovo čuli dobro. Iskusan čovjek koji je već 20... Koliko si rekao? 25? 25 godina. 25 godina sa svojim suprugom. Od toga, ja mislim, koliko sam pronašla podatak, 18 ste u braku. Sa 17? 17, 18. Tako je. 2014. Punoletni još. Koliko imaju sinovi? 16 i 14 godina. Sećaš se kad smo snimali... Sećaš se Lene kad smo snimali? Čekaj, koliko je Lena sad? Lena ima 14,5 godina. Snajka. Snajka, to smo se već dogovorili na snimanju, samo čekamo da prođu neke godine krizne. Neverovatno. To mi je sad najčudnije, znaš, kad ih vidim, koliko su... Da, ono, kad negde ležimo pa mu vidim nogu, vidi ko neki čovek, razumeš? A jeste čovek, pa da, oni... I to mi je
čudno mi je, ali ne znam. I lepo, i ne mogu još, znaš, da ti dopre da su toliko porasli. Tvoji sinovi su onako, mislim, pre svega lepo vaspitana deca, imala sam prilike sa njima da se družim, Željana i ti ste to, što kažu, pod konac. Međutim, sada već dolazi, jel, do tinejdžerskih godina. Sa kim više dolaze u sukobe, sa tobom ili sa Željanom? Mislim, kažu psiholozi, psihijatri, ti dečiji, da u tim godinama tinejdžerskim sinovi najčešće ulaze u sukobe sa ocem. Znaš ono, mlad lav, star lav i te fore? Ne znam kako ti kažem, ali ne dolazimo u sukobe neke. Dosta pričamo, dosta komuniciramo. I to hoću da mi kažeš. Mislim, ovo je lekcija za ljude koji gledaju. Znaš šta je fora? Dosta smo liberalni, Željana i ja. To je super. I sad, da se tako izrazim, ja sam njima rekao, vas je mnogo u k***** smo mi roditelji. To je tačno, to sam ja rekla Leni. I zato rekao, probajte, cenite. Jer vide i oni kako odrastaju, vide i druge stvari, vide i svoje okruženje, vide negde kakav odnos imamo. I trudimo se, znaš, sigurno nije savršeno, sigurno ni grešiš negde, ali je fora, mislim, komunikacija da nemaju strah i frku da ti šta kažu. I sad sigurno ti ne govore sve, ali i ne treba ni da ti govore sve, mislim. Jel si uspeo da ih, kako bi ti rekla, da ih provališ, da tačno osetiš i da vidiš kada nešto muvaju, pa ih pustiš da se provu? Pa, apsolutno, razumiješ. Ali nekad i mi kažem, čovječ, mislim, da li si normalno? Mislim, ne, znaš, ja sam, još ja kažem, ja sam, znate kako baba Daca, to je moja majka. Dobro. Reku, pa ja sam s njom uspeo. Znači, ja sam te fore vaše prošao još više 10 puta. Tako da, nije frka, reku, eto, to je tako, ja znam da je tako, ali nema veze. A nekad im i pustiš i da ne moraju da znaju. Ja sam to ćerci rekla, što bi rekla moja pokojna baka, ja znam kad se ti rodila, ti ne znaš kad sam ja, prema tome. Da, ali to tek skontaš u stvari. U našim godinama. Treba i da znaš kao roditelj da oni to neće skapirati dok ne budu imali svoju deku. Dok ne odrastu i dok ne znaš. Je li ti teško nekada odrastanje? Meni je jako teško, moram ti priznati da mi teško pada to njihovo odrastanje, jer se sve brže spremam da negde odu od mene, prosto da mi neće biti tu više u krevetu. Ne bojim se toga. Meni su najviše, ono što mi je negde onaj strah, su neki sukobi, tuče ili tako neke stvari. Muške stvari. Muške neke stvari. To mi je jedina stvar koja, ono, da je nekako potajno imam frku, razumeš. Ali opet, znaš, ne možeš ni da sprečiš neke stvari, tako da to je jedina stvar što mi je strah, razumeš, u ovo vreme. A ostalo ne, da li će biti, ja mislim da ćemo uvek biti negde tu. Normalno je kad odrastu da imaju svoju porodicu. Naravno da je to sve normalno, ali nekako, znaš, ja sam dupla račica, ja sam od onih žena, znaš, ja bi stalno svoje dete gnjavila i pipkala i ljubila. Pa možeš, ceo život. Samo kad zaspi. Sad, ovim godinama mogu to da radim jedino kad zaspi i kad hrče, kad se ne budi, pa onda prilazim, pa je ljubim, pa je mazim, pa je mirišem, razumeš. Ne znam, tvoji sinovi su sad već, pa momci, mislim. Jesu. Koliko Trifun ima sad? 14, ali su i dalje, znaš, zagrlimo se, mazimo se i dalje. Da. Još ja tražim, ajde sad, znaš, ne veze što ste matore, rekao, dođite, sad treba meni, rekao. Pa da. Ali si shvatio da što smo mi stariji, sve su oni nama više potrebni, a mi sve njima manje. Da, to je 100%. Mislim, sad da li ćemo zajedno negde, leto smo ih pitali, hoćemo zajedno na more i da idemo, rekli su ne. Nemoj da me, došlo je to vreme. Da. Pa kako su išli, gde su išli? Pa išli su s babom i dedom, gde su bili, imamo kuću u Budvi, oni su bili sa njima tamo, kao da su sami. Dobro, ali ipak su bili s babom i dedom, su otišli sami na more. A Danilo imao i išao je sa školom, sa ekipom njih. Čekaj, koliko Danilo sad ima? 16. Danilo je naočit lep momak, videla sam ovaj, srećom liči na Željenu. Šalim. Ne, liče je, čak i ja i drugi da. A dobro, ali imaju te tvoje oči velike, krupne, znaš. Pa teško je to, da se izbjegne taj gen. Željana je žena koja je uz tebe, kako bi rekla, već godinama i profesionalno i privatno. I ja uz nju.
Apsolutno. Apsolutno. Mislim da ne može drugačije da funkcioniše. Tako da, slažeš sam. Da, da, apsolutno. Zato ne mislim da je ona, znaš, ona kao žena je uz... Ja, znaš, mi smo zajedno, ono, tako da... Ali to je lepo da ti kažeš. Jer ja kad bi to rekla, izgledalo bi kao da ti se nešto šlihtam. A u stvari je bitno da muškarac to kaže da... Jer vrlo često muškarci očekuju da žena stoji uz njih, a oni da ne stoje uz svoju ženu. Me razumeš šta ti priča? Razumem, ali to ne, znaš, ne znam... Nije tvoj kod? Nije. I su tvoji roditelji isto imali taj odnos kakav ti imaš sa svojim suprugom? Pa ima, mislim, imali divan odnos moji roditelji, ali mislim da smo mi uznapredovali. Mislim da smo mi, ne, mislim da smo uznapredovali, baš to. Da smo i mi uznapredovali u odnosu na svoje roditelje. Pa dobro, da, ali je važno da imaš neki primjer iz kuće, je li tako? Pa jeste, da, ali je bitno i gledati i učiti na tuđim možda i greškama. Dobro, naravno. Tako da, ali je... Malo je nezahvalno pričati znaš, o svemu tome, zato što baš izgleda, znaš, prič kao da si popio svu pamet sveta. Ali ja stvarno, nije, ti imaš takav utisak. Ali ja sam stvarno srećen u životu. I, naravno, šta je tu loše? Pa ne, nije ništa loše, ali onda mi je, znaš, ne... Da ti kažem, ok, suština ovih mojih pitanja jeste sledeća. Znaš koliko ljudi ima koji gledaju sad ovog trenutka nas i koji... te ne slušaju na način šta priča ovaj, nego im je ovo jedna vrsta lekcije, jedna vrsta ohrabrenja da postoji tako nešto. Pa baš se, zbog toga si najviše plašim, jer ko sam ja da drži ikom lekcije? Ali mi ne držimo lekcije. Ja samo govorim svoje neko iskustvo. Tako je, to je suština. I meni to stvarno apsolutno prija i ovaj... Znaš, mislim da čak nije ni neka filozofija života velika, ono, u poštovanju. Naravno da nije. Mislim da svako od nas, lepo si ih rekao, to je jedna moja prijateljica rekla, samo srećen čovjek je zdrav i dobar čovjek, mislim. Tako je. Šta bi najviše volao da, ono, znaš kada kažu, na zdravlje, živeti se može na aparatima. U zdravlje. U zdravlje. Ali su zdravi bili svi na Titaniku. Tako je, sreća. Razumeš, sreća, a sreća je, kad si srećan, onda sve mora da ti se poklope, sve kockice. Možda nemaš para, ne znam koliko, možda imaš kijavicu, možda ti nije sve u poslu najbolje, ali ti je sve potaman. I to je sreća. Tako da, biti srećan, ali sam čovjek može i da gradi to. Misliš da je sreća nešto što može i da se bira, kako bih rekla. Ja mislim da mnogi ljudi uživaju u sobstvenoj nesreći, u tome da su tužni, u tome da... To je sad, znaš, za teme, za, znaš, ono, za psihijatriju, ako neko uživa u svojoj nesreći, ono... Pa da, ima nas raznih. Ali, ja mislim da su možda to sve odbrambeni mehanizmi. Pa, uvek. Ja kontam da da. A jesi li ti Balkanac? Ja sam, naravno, apsolutno, mislim, po poreklu. Šta je za tebe pravi balkanski čovjek? Čovjek koji živi na Balkanu. Dobro. Razumeš? Da li Balkanac, a da ne mogu kažem brije noge, nego makar tri mu je dlačice na nogama? Mislim, čovjek svako može da radi šta hoće. Mislim, to je, meni je apsolutno kao nacije ili to ne postoje. Baš sam juče ili prekoče pričao sa nekim ljudima. Ima dve vrste ljudi, dobri i loši. Svi smo mi i dobri i loši. Zavisi kog vuka hranimo. Da, ne, tako je, apsolutno. I šta preovlada u tebi, ako si 51% bolji nego što si loši, onda si dobar čovjek. Jasno. Razumeš, i to je bitno da nekad gomila puta sam sam imao takve griže savesti, jer zbog nekih stvari mislim da je u stvari griža savesti veoma bitna stvar da bi bio bolji. Razumeš, ako imaš grižu savesti, znaš... Ako imaš savest sam po sebi, da... Tako je, nije problem pogrešiti, nego je problem, onda te pojede to sve i onda se trudiš da ne ponavljaš te greške, a bitno je i da priznaš. E, da, jel umeš da se izviniš? Da. I mislim da je to zlatno, ta reč je neverovatna. Ako je misliš, naravno. Meni je najgore ona kad mi dođe dete i kaže, dobro, izvini. To mi je kao da mi je zviznula šamarčinu. Ja priznam da sam ja morala da učim samu sebe, da se izvinim, ali da to stvarno dubinski osjećam. Evo ja, na primjer, sa Danilom sam imao situaciju, nešto gde sam ja bio nervoz, on me nešto na telefon i ja sam odlepio. Mislim, nije bio u pravu, apsolutno, ali ja sam odlepio i odreagovao sam katastrofa. Ispustio sam slušalicu i onda sam razmišljao, čoveče, znaš, zašto sam, zbog čega sam tako reagovao? Okej, nije u pravu, potpuno idiotski
moja reakcija. I onda sam ga nazvao. Znači, posle 5 minuta i rekao, nisi u pravu. I dalje mislim da nisi u pravu, ali mislim da ja, da ono, kako sam reagovao, nije u redu i hoću da ti se izvinim za to. I da znaš da, eto, znači, da nije, znači, okej, pogrešili, znaš, grešili smo jedan i drugi, nema veze, ali je bitno izvinuti se. Jer, da oni bude svestan da ti znaš da grešiš i da priznaš svoju grešku. Evo zašto je ovo lepo sa što si rekao. Znaš koliko ima roditelja koji misle da je apsolutno nevaspitno izviniti se svojoj deci? Pa, Ja mislim da je baš naprotiv vrlo vaspitno reći detetu izvini kad si pogrešio. Tako je, zato što onda on... Ne za svaku glupost, ali kada ti preteraš... Ne za svaku glupost, nego kad vidiš da si pogrešio. Tako je. Razumeš, apsolutno kad vidiš da si pogrešio, onda treba da... Zato što to i njih uči da se isto ponašaju. Tako je. Znači, i ti si od tih ljudi koji smatra da kada si kao odrast, jer ja se sećam ja kao klinka, znaš, odrasli nastavnici nisu umeli da se izvine kada pogreše. Znaš, prosto postoji ta vrsta autoriteta, kao ja sam sada autoritet. I po svaku cenu sam ja opravo. Tako je, ja se ne izvinjavam. Ali dobro, to je, znaš, do ljudi i fore da to se uči negde kroz život i mislim da je u stvari mnogo bolja ova varijanta, da ti Da ti je bilo lakše, je li ti bilo bolje? Da ti rekao izvini. Jeste, razumeš, ali je fora da baš to što si rekla, to je vaspitanje. Da ga naučiš da i on može da kaže izvini. Nije frka pogrešiti, ok je da priznaš grešku i tek onda kad si priznao grešku, ti možeš da naučiš nešto. Ti dok misliš da znaš sve i da si 100% u pravu, znači, nemaš gde da napreduješ jer misliš da znaš sve. Kažu da samo izuzetno pametan čovjek zna koliko ne zna. Ma, ni to ne znaš. Pa to ti kažem, znači, znaš da ne znaš, ali znaš da mnogo ne znaš ili misliš da znaš sve, znaš. Ja sam najviše sa potpunim idiotima imala problema koji misle da apsolutno na sve teme mogu da ti... Ali ja se više ne, znaš, ne pecam se. E, kako se to uči, molim? Pa ne znam, ne uči se, nego... Mene, recimo, iziritiraju ljudi koji pokušavaju strašno ti sole pameti, strašno ti objašnjavaju život. Pa samo se isti uči, samo se lagano, i to na kulturno, na način. Mene to jako nervira me, dođe mi da išti... Pa zašto? Mislim, šta ti predstavljaju u životu? Zašto bi trošila energiju na njih? Ne, za nepoznate me boli uvo, ali ima nekih koji su mi poznati, pa krenu da ti pametuju. Ako ti jesi bitni, onda pričaš sa njima. Tako je. I kažeš da misliš, ako može da se nastavi razgovor, okej, ako ne, opet, brate, lagano. Samo... Tako je. Ja sam više, isto sam se pecao pre na to, a sad, apsolutno ne. To ti je u saobraćaju, na primjer. Ja sam se stalno svađao pre ranije. Jel jesi? Da, sad ne. Ja si dalje svađao. Ali apsolutno ne. Još se izvinim ja. Stvarno? Da, iako nisam kriv. To moram da naučim. Jer je fora samo potrošiš energiju. Jer je fora samo potrošiš energiju na nekoga koji apsolutno, znaš, nema razloga za to. Ne znam, meni je to izuzetno teško zato što kada nisam u krivu, kada, me razumiješ što ću kažem? Razumijem, ali shvatam te šta hoće da kažeš, ali ako nije shvatio... Da, pa ne možeš ga naučiti pameti. Ne možeš ga naučiti pameti. I samo gubiš vreme, gubiš energiju. Ili ćeš da izađeš da se kao biješ, a to ne, Bože, sačuje, razumeš? Ne, vidi, ja čekam da mene jednog dana prebije. Meni je muž rekao, Gordana, ja se samo molim da mene nazove policija i da kaže, zovemo se iz urgentnog centra, izlomili su na ulici. Zato što mene i dalje nerviraju ljudi koji su bahati, nepristojni, nepažljivi, pa ti se oni ne izvine, znaš. Ja se uvijek izvinim, jer ja razumem da su ljudi nepažljivi, razumem da prave greške. Za mene su sve ljudske slabosti potpuno u redu. Razumem te, ali nisi ti učitelj života, ali su ljudima, razumeš? Tako je, da. Niti su ti bitni da im se posvetiš i da im daješ da... Ja priznajem da to, eto, to je, na primjer, moja velika... Ljudi su ljudi, ono. I kažem ti, ja sam, kako sam stariji, uspeo da se baš više ne pecam na te stvari. Kad vidim da neko je, ono... Za junio. Da pravi, okej, ja mu dozvolim da je... U pravu. Da je u pravu, ono, i to fino, ne da mu... Ne da mu se podsmevam, niti išta, nego, okej, bravo, sve u redu i odem dalje. Da, mislim da je to muškarcima još teže nego ženama da urade, jer ta vrsta muškog tog principa, znaš,
je teško pobediva. To je izuzetno teško za muškarce da priznaju, da kažu da rade ali i da mislim, stvarno pobede. Ali ja isto mislim da sam pobedio kad sam to uradio. Tako je, mislim da sam ono, često uđeš... To je ta ženska osobina. Čak ja nisam ni čovek koji se svađa. To je moja neprijatna, znaš, ja sam, nije moj teren. Razumeš, kad dođeš nekim u svađu, ja nisam na svom terenu. Tako je. A oni su svi na svom terenu. Pa nisu, neki jesu, neki nisu. Pa da, kažu ovi sa svinjama, nemoj da se svađaš, one te uvuku u blatu i onda te dotuku iskustvom. Znaš, pa je, nema. Apsolutno. Ne možeš, pa ako nisi svinja, džaba ne možeš u svinjac. To je definitivno tako. Rekla sam da si izuzetno šarmantan i izuzetno interesantan. Šaramantan. Meni si od uvek kako, bio... Kako, kome? Verovatno. Ali i to je u redu. Pa ne, naravno. Misliš li da je u našem poslu dobro da si nevidljiv i da su svi fazonu jaj, što je slada? Ne. Da ja baš nevidljiv. Mislim da je dobro da ne, te da ili hejtu ili... Mislim, da, ali mi, dobro je da te hejtuju, mislim, ali ja, to deluje na mene, razumeš? Ne, kad vidim neki, znaš, nešto bez veze, potpuno mi... Što nema veze sa realnošću, sa tobom, da, stvarno, da, sa poznavanjem da, tebe, tvog da, karaktera. Ali to još uvek stvarno dubinski dira? Da, nekad me popada, da. Mislim, nije da sad, ne kao ranije, nije ne kao na samom početku, ali opet mi nekad... ono, deluje na mene. Duboko emotivno. Da, evo sad sam baš pročitao danas Đoković je rekao, isto je rekao da su je uvučen kao, ne znam, kao što jeste u priču i da mu ljudi i da on mu smetaju komentari o njemu koji nisu istiniti, razumeš? Znaš, sad čoveku koji, znaš, ja sam mislio da kad njega kad pljuješ, onda ne znam šta, znaš, gde je dalje. Kapiraš, onda sam siguran da mogu ja, da mogu da me piju koliko hoće. Da. Jer, a sigurno ne možeš ni da se svidiš svim ljudima. Pa ni ne treba, ali ja mislim da je krajnje necivilizovano komentarisati ljude koje suštinski ne poznaješ. Kao što je za mene ekstremno neinteligentno stavljati znak jednakosti između, na primjer, nečijeg, kako bih ti to rekla, nečije muzike, i njegovog karaktera. Da, ali to su predrasude. Razumeš, tako i ti je. Si bila gomila puta ono, predmet predrasude i ja milijardu puta. Ono, tako je. Ali sam ja imao predrasude o ljudima. Jel jesi? Jesam. Ali sam naučio baš tako. Da, što si se ti susreo sa predrasudama o sebi. I onda sam baš to, ne želim baš da mešam ličnost i neko delo. Razumeš, da li neko peva ovu muziku ili peva onu muziku, da. Da li se to meni sviđa ili ne sviđa, to apsolutno ne znači kakav je ništa o toj osobi, kao čoveku. Da, ne govori ništa. Ne govori ništa, apsolutno ništa, jer svi se bave svojim poslom. I dok ne upoznaš tu osobu, ne možeš reći ništa o njoj kao osobi. Možeš reći samo onome šta ona radi. Tako je. Ja znam puno kolega koji se apsolutno ni malo njihov karakter ne poklapa sa onim što predstavljaju u smislu muzike i umetnosti. Znam i puno glumaca koji također nisu čak ni slični sa onim što igraju na... Znam i ja isto, kažem te, ali je fora da više ne... Ja kapiram da te sa tog stanovišta da te jako nervira kad sam... neko tebe komentariše negativno... a ne poznajete ni malo. Da. A ovaj je kao idol nacije, a zapravo nema veze sa tim što ljudi misle o njemu. Da, ali kažem ti, baš sam, ja sam sebe hvatao da sam imao predrasude ljudima. Da, razumeš? Kako se od toga izlečiti? Pa da, samo, znaš, da ne komentarišeš, da se suzdržavaš, posebno kao javna ličnost, kad si negde, kad te pitaju... Kakav je ovaj, kakav je onaj? Mislim, uopšte mi je, znaš, ne odgovaram, ne volim da pričam o tome. Jel te pitaju? Mene često pitaju. Pitaju, razumeš, ali... Znači, pored pitanja kako ti je bilo s Gocom Tržom, koje je drugo najčešće pitanje vezano za tvoje kolege? Da ti Jorglank. Dobro. Ali ozbiljno, najčešće pitanje na svetu, ikad koje sam dobio kako je bilo sa Jorgovan, kako je bilo s Gocom Tržom? Pa mene su, da, u tom trenutku kada se emitovala serija, pošto je doživjela ne znam koliko repriza,
Ovaj, tačno sam znala kad su se emitovale naše epizode, jer mi je stizalo na... Odmah poruke. Interesantno je kako ljudi izjednačavaju, eto recimo to mi je interesantno da mi objasniš. Fenomen, gluma je tvoj posao, ti nisi Sindra Gan. Sindra Gan je lik za koji si ti dobio tekst i igraš ga. Da, ali nevjerovatno... Kao što ja nisam Jorgovanka, ja sam Goca Tržan, imam svoj život, ali sam dobila skript i lik koji moram da igram. Ja sam dobio u banci karticu, vizu, na kojoj je pisalo Dragan Okanović. Ja kažem, gospođa, ali ja ne mogu da koristim ovo. Ona kao, zašto? Pa nisam Dragan. Ona kao, kako? Kako, pa, znaš, ono, tako, ali ljudi se poistovete. Što je meni kompliment u principu negde. Znači da si ti ubedio te ljude da si ti taj čovjek. Da si ti taj. Da. Pa znam, ali zamisli ljude koji celog života igraju negativce, bog te mazu. Pa da. Zamisli kako je njima. Ali si videla da je onaj... Kako se zove onaj glumac visoki što igra večito konobara? Ne, bilo je u nekoj seriji, ovo je sad neke istine laži ili nešto. Dobro. Ovaj, dečko koga su udarili, bre, što ga udario neko na, ispred trafike. Stvarno? Zato, ne čitam, nemam pojma. Zato što ga je pomešao, nego je on igra lika koji je bio zao prema nekom i ovaj došao i naboga je pesticom i to rekao mu to ti je zbog zato što si ovog ovako. Ma bate, je li to realno? Pa nemam pojma, mislim, realno je desilo se, razumeš? Pa ljudi su skupljali one potpise da puštaju Kasandru iz zatvora. Čekaj, da li možemo sad ovako... Ovo je televizija. Pa, filmovi se snimaju. Ali je fora da ima i ovi reality koji se, da razumeš. Pa dobro, to su oni, to je njihova stvar. Pa da, znaš. Aha, ljudi su pomešali serije i... Ne znam, mislim, to je jedino objašnjenje. Misliš da je to razlog? Pa nemam pojma, ja ne mogu da shvatim, znaš, ne mogu uopšte da dopre do mene da neko pomisli tako nešto, ali i ljudi se očigledno sažive sa tim. Šta ti je najviše, koja je najluđa situacija, osim te sa viza karticom, s kojom si se susreo kao Nenad Okanović, a jednako Sindra Gan? Da li ti je ta uloga zaista obeležila tvoj život? Jeste, apsolutno. I mislim da do kraja karijere će to da bude. Mislim, i to sam sad sve više... Jer ja se sećam da su ljudi citirali tvoje replike, ne mora ništa da dirate. Da imaš, ono sad se prave memovi, ono, na ovim, kako se zove, mrežama, i ja dobijam stalno, kad nešto izađe, neko napravi, meni šalju, pošalju, stalno, tako da, i čak mi je zanimljivo to, ima strašno duhovitih stvari, ono. Video sam jedan, ima Vujaklija, ne, je li tako? Vukajlija. I tu je pisalo, kao sad Nenad Okanović, ko je, i neko je napisao, jedini čovjek koji je gluplji od sina Dragana. Sad, pazi, teško, znaš, ali je dosta duhovito, razumiješ? A duhovito, da, ali je, kako ti kažem, malo je ružno. Pa nema, pa ružno, ali nema veze. Ja sam se nasmeo, iskreno. Je li jesi? Jesam, a. Pa dobro, ali ti si sve, samo nisi glup čovek. Pa nema veze, razumeš, ali dobro, fora je. Pa dobro, fora je, da. Meni je fora, ja sam se umro od smeka, iskreno. Jel jest? Da. Dobro, ja se sećam, čekaj nekih, kako je bilo fora za mene. Sad više ni ne razmišljam o tome, ali bilo je svašta. Od mog razvoda, bivšeg muža, sadašnjeg muža, muž mi je, mislim, poznaješ Rašu, 14 godina mlađi od mene, pa je tu bilo koje kakvih, ono, zajebancija. Pa da, ja znaš da sam, nekad kad smo se sreli, jer sam ja negde u novinama pročitao neku glupost. Da, da. Pritom vas dvoje kao, da, da. Znaš, jer je ludilo, ono, znaš, mediji su čudo. Da, mediji su čudo. Da li misliš da su ti mediji više pomogli ili odmogli? Pa da sad vratim i da sam mlađi, možda bi drugačije vodio medijsku, jer tek kad se je počelo sve, ja sam volio, znaš, prijelo mi da idem svud, da se non stop pojavljujem svuda, a sad se malo više čuvam. Iskreno, i evo, znaš, kod tebe sam došao jer smo stvarno prijatelji i ono, drago mi je da s tobom pričam, razumeš, i znam da ćemo pričati nekak drugačija. Pre sam išao i ljudi su me tako i doživljavali. Ja sam se trudio da budem nešto duho, znaš. Aha, da ne budeš ozbiljan. Da. Odnosno, da, meni se čini da ti, zato sam te pitala da li si imao potrebu sve da zabaviš. Nekako mi se činilo da ti je bilo lakše da... Da, i bila su pitanja u nekim našim emisijama, pitanja da ti misliš da moraš na svako pitanje da odgovoriš.
Aha, jeli si imao taj, ja sam do skoro imao, ja pazi, ja sam 27 godina u poslu. A onda, znaš, jer ti onda na tako pitanje ti ne možeš dati ni uopšte nikako normalan odgovor. Tako je. Razumeš, i šta god da kažeš, to je sutra vest. Tako je. I onda je više kad je neko pitanje, ja kažem, ne, ono, idemo dalje, sledeće pitanje. Može pametnije pitanje. Pa ne, čak neću ni da uvredim, nego samo idemo dalje. Ne, ja sam počela da budem baš ne. Jer mi je već došlo do ovde. Idemo dalje, ne odgovaram, nisam dune, znaš, neću da odgovorim na pitanje, jer mi nema smisao. Eto, vidiš kako su lepe godine. Da. Jel ti se sviđa što stariš na taj način? Pa i sviđa mi se, da. Sviđa mi se u principu. Jel učiš, napreduješ negde, ali ono, sigurno i grešiš, grešim i dalje gomile stvari, ali što si stariji, ono, svestan si napretka svog. Šta trenutno radiš? Na kojim projektima trenutno radiš? Sad osim radim, što smo završili sad, tu. Sad radim seriju Bunar. Dobro. Seriju... Smemo da znamo o čemu se radi? Pa, ovo je zanimljiva jedna priča. Ne znam u stvari koliko smem da otkrivam. Igor Đorđević je pisao, glumac. Dobro, Igor dobro, Đorđević. Dobro. I sjajna je priča o jednom profesoru psihologije. Mislim, ne bi otkrivao. Dobro. Ali mi je... Jel ozbiljno? Jesi tu opet u humorističkoj ulozi? Jesam. Dobro. Ali je, potpuno je... Iz drugog plana. Iz drugog plana. Odlično. Potpuno je drugačiji, baš se potrudio da budem drugačiji u tome. I tu mi je dosta Igor sam pomogao, jer je glumac, pa smo lepo sarađivali na tome. I mislim da će biti zanimljiv ulog. Igram ekstradnog umetnika. Au, pa što mene nisi zvao, ti pomogam. Zovem se Macan. Da izgradiš lik. Zovem se, ma pa prošao sam ja dosta kafana, tako da. Jesi kafanski čovjek? Da. Bojem si. Jesam. Volim. Koja ti je pesma omiljena koju ne ručaš u kafani? Svirajte mi Tiho tišam. Stvarno? Toma Zdravković. Dobro. To mi je baš onako... Jesi gledao film? Zna da si... nisam još odgledao, jer... Ja čekam se raziđe gužba, pravo ti kažem. U zadnjih meseci, naš dana, jedan tri Snimaš. Serije i radim... E dobro, jednu si kviz, nadao još, šta i radiš još? I kviz. I sad je, što se Bore misli moje, to je priča o atentatu na Kneza Mihajla. Radi to i to je baš jedan ono, fin i ozbiljan projekat i tu imam baš jednu ozbiljnu ulogu. I treća stvar ne, koju radiš? Sad bi rekao bi nešto, pošto sam tu u toj seriji treba da igram jednu manju ulogu. Mm-hmm. Ali je desilo se da se Marko Živić razboleo. I da se, onda su me zvali i to je, veoma mi je sad... Ali moram da pomenem i jer da sam dobio tu ulogu i da ovako, teško mi je kad igram, ali je nekako... posvećujem je njemu i osjećam, znaš, ne znam šta kažem, ali... Vidi, Marko je bio naš veliki drug. Tako. Stvarno, Mara je bio top lik. Sad, izvini što sam malo... Ne. Što najgore od svega, kada je preminuo, ja sam pomislila, pa Bože, pre neki dan sam ga zvala, pre mesec dana sam ga zvala da dođe u emisiju i dogovorili smo se da se čujemo i on ima nešto, je radio. Da li te... Sad je ovo jako dobro da si ovo rekao, zato što se ja sećam tog trenutka kada smo igrali seriju Selo gori i kada je Manda ušao u kadar pokojni. Ja sam tada Mandu, bez obzira na to što sam ga gledala kao ozbiljnog glumca posle Lepo selo, lepo gore. Tad sam ga tek doživjela kao ozbiljnog glumca. Do tada je bio na Trećem kanalu, radio predstave za decu i tako dalje. I onda kad smo igrali sa njim, sećaš se njegovog kadra kada on nosi crninu i on ulazi nešto, plače. Kad ja se vratim kući, a on, to je uloga, to je scena za Oscara. Ja se sećam, pošto sam bila tu na snimanju, ali bukvalno sam imala utisak da se zgusne vazduh kada on... Svet je plakao, mislim, svi smo iza kamere plakali. Ja sam bila šokirana. Da. I to je... I onda se desi da čoveka više nema. Kako je vama u tim situaciju... Pazi, vi igrate, mislim, ti si s tim čovekom pojeo, što kažu... veoma je teško pričati o svemu. Znaš, šta god da kažeš... Nije dovoljno. Nije dovoljno. Manda mi je bio kao neki, savjetnik, kao roditelj. Ja kad sam
šta god da sam nešto radio ili dobio, ja sam zvao njega za savjet da ga pitam. I znao sam da dobijam najdobronamerniji. Da li treba ovako ili treba ovako, ili čuvaj se ili... I ovaj, tako da, šta god da kažem, ne znaš, reči nisu dovoljne za to. Mnogo je njih otišlo, ja se sećam, radili smo sa Gagom Nikolićem tada. Kad sam gledao Ravnu Goru. Aha. Onda... A tamo je bilo baš puno ljudi koji mislim, išli. Mislim, tako koji, da, i onda mi je baš nekako... A opet je velika sreća i zadovoljstvo da sam imao čas da radim sa tim ljudima. Tako sam se ja osjećala kada je Toše poginuo, vidi, znači... A ja Tošeta, na primjer, nisam ga ni znao, ni poznavao, ali to je isto takav gubitak da je cel, znaš, svaku osjetio svakog čoveka. Jer ja mislim da je Toše, ono, kojom srećom, ja mislim da je on bi svetska slava, to je ta energija koju bi svetsku slavu imao. Razumeš, da je on, njega on je oplenio i eto, velika, ono... Šteta, skoro sam gledao neki klip na YouTube-u, kad je pevao neku italijansku šansonu neku ili nešto, da. U kafani, ono, i to je nevjerovatna energija. I eto, to je, mislim, ali život, što ono. Kuda misliš da će ići tvoj profesionalni život nadalje? Na što ćeš se više skoncentrisati? Produkcija. Na produkciju? Da, definitivno. I osjećam se, baš volim to da radim. Dobro. Jer je ovaj kreiranje... Šta će sledeće što ćeš producirati? Ne bih mogao da vam kažem. Okej. Ali reću ti posle. A, dobro. Tebi, ali ne bih da otkrivam zato što imam razloge. Treba da se ostvari. Da, ne, nije, imam razloge svoje, ali je jedan divan projekat koji, i baš to sam skoro pričao i sa Bokijem Ivkovićem, koji je moj partner u firmi, i Nenad Pirnat. Nas trojica smo ono, partneri u toj firmi, zajedno radimo. Dogovorili smo se da sve što sad budemo dalje radili, daj da radimo baš ono što želimo. Što vam se sviđa. Da ne podilazimo, ajmo da uradimo ovo, zato što je to dobro je za našu, radit ćemo, pa je ne. Nego ajde da radimo baš ono što volimo. Što razumeš, jer kad već se trudiš... Da ne igraš za publiku, nego da igraš za sebe. Tako, a ti onda već i igraš za publiku. Da, pa kad igraš za sebe, onda je to najiskrenije, jel? I onda ja mislim da su to znaš, i najbolje je... najbolje ćeš se dati i publika će to i osetiti. I tu je bitno da opet taj negde svoj ego sputavaš, da daješ ljudima slobodu, kvalitetnim ljudima da rade svoj posao, da se bave svojim poslom. Zato mislim da je produkcija divna stvar, ti skreiraš te ljude koji stvari se zajedno svi stvara. Kreiraš ekipu, da. Praviš sinergiju, stvari, je li tako? Tako je. Ok, ako bude bilo mesta za neku, recimo, ja da sam sad prava glumica, znaš, zato ti sad... Pa ti si Čočević prava. Ne, pazi kako ti dajem sad hint jedan. Ako bude bilo neki slučaj, neka uloga, ja bih strašno volela da igram neku poremećenu zlu osobu. Volela bih da vidim kako da to iznesem. Ozbiljno ti kažem, znaš, da malo proučavam te psihopate i to. Znaš šta je, mi kad smo radili Složnu braću, radili smo ozbiljan casting. I svi su radili casting. Dobro. S tim da sam i ja radio casting. I nisam dobio glavnu ulogu. Ko je dobio glavnu ulogu? Pa pazi, za više uloga. Bilo ih je nekoliko. Ima šest glavnih, u stvari osam glavnih uloga. Tako je. To su Rale Milenković, Andreja Kuzmanović, Nataša Ninković, Ljuba Savanović, Milan Kovačević, Marko Gvero, naravno, Amar Ćorović i Maja Čampar. Dobro. Koji su mladi. Mi smo bili epizodisti. I Gomila sad. Pojavlja se Pejaković. Mislim, igra Čorbu. Od stare ekipe ostaje Čorba i Nana. To ne znači da ti ako nisi na castingu prošao, si loš glumac ili da je neko bolji. Nego da je za tu, za ulogu možda trenutno bolje leži nekom drugom. A bitno i vizualno, kad ti sklapaš, na primjer, par, i sad kad stavljaš Andriju Kuzmanović i Raleta Milenković,
Oni su fantastično i vizuelno, razumeš? Da. Dobro, ja sam vidiš mala, plava, takva, sve nešto. Ja ću isto da se jako dobro uklopimo s nekog velikog. Tako da, ovaj, eto kako, bude nešto, naravno da se... Ozbiljno bih to volela, ali volela bih da se ozbiljno... Ti znaš da sam ja Štreber. Ali kažem ti, drugačije i ne. I uradi se... Doćiš ja na casting sve uredno, ti meni pošalješ tekst, ja ću ga naučiti da dođem i da probam da se kandidujem za neku... Znaš, ali stvarno, istinski zlu osobu. Vola bih da vidim kako da me neko poduči, kako to izvući na površinu, kako to doći na to. Da odigraš nešto što nisi, hoćeš da odigraš potpuno suprotnost. Da, hoću potpuno suprotnost u sebi. Ali fora ti kad igraš, ne postoji, niko o sebi ne misli da je zao. Svi to imamo u sebi, to je sigurno. Ne, ne, ali kažem ti kad igraš zlu osobu, ti ne možeš da igraš kao zlu osobu, to je ono Jedi i Darth Vader. Ti moraš da budeš zlu osobu. Ne, nego ti mora da opravdaš te postupke koje radiš, da činiš nešto zbog, da ti u stvari ne radiš loše. Jer nijedna osoba ne misli da je za sebe da je zla. Tako je. Nego radim zato što je... Zato ti zli negativci često budu širatori. Zato Game of Thrones, sjajna serija, jer nemaš pozitivnih likova, ni negativnih. Tako je. Nego kako je, kome, kad interes, menja mu se i... Menja ćurak, što kaže. Tako je. I onda prevladava, razumeš, kad je život u pitanju, kad je život deteta u pitanju. Znaš, sve su u stvari... Jako si mi to sad dobro. Dobro si mi pojasnio. Dakle, nemoj da bijete glumce na ulicama zato što igraju zle uloge. To su uloge. Kako ti se dopalo večeras kod mene? Sjajno. Ajde se kucnemo. Kako si rekao? U zdravlje i u sreću. Da, u sreću. E, vidi. Znači, za tu ulogu smo se dogovorili, ja ću dođem na taj casting. A kako se tebi bilo? Je li ti bilo fino? Jeste, baš. Eto. Ne znam kako je tebi bilo. Meni je bilo super, nego sam imala utisak da nećeš, da se bojiš da nešto kažeš skroz. Ne, ne bojim se, nego baš ono što sam ti malo pre... Ne, nego baš da ne pričam više nego što treba. Ja volim kad ti pričaš više nego što treba. Pa... Priča si puno, samo da ti kažem. Više nego što su ljudi navikli od tebe. Tako, sad? Da. Pa ja mislim da jesam, zato što nije bitno možda koliko pričaš, nego šta si rekao. Slažim se. A ranije sam siguran sam bio da, kažem ti, kad dolaziš negdje, trudiš se da budeš, trudiš se da i ostaviš utis, da budeš nešto, da pokažeš kako si ti... Pametan, dobar. A da se predstaviš u najboljem svetlu, kao na prvom dejtu. Tako je, da. Mi smo naš prvi dejt već imali. I obično je to fijasko totalno. Da, ali obzirom da smo ti ja naš prvi dejt već imali, nema što da se praviš predamnom. Sve smo videli, sve znamo, to je to. I kažem ti, ne idem nešto više, da nemam više tu potrebu da idem na gostovanje. Nekad sam, kažem ti, išao gdje god su me zvali, sve sam, jer mi je to nekako hranilo ego. A sad, mi smo prijatelji, pa znaš, nema šanse da te odbijem uopšte, razumeš, to se ne postavlja. Dobro, trebalo mi je neko vreme da ga dovučem ovde, pošto radi. To sam zbog vremena bilo. Tako je, radi. Ali sam ti rekao, znaš, uopšte ne pričam o tome da li hoću da dođem ili neću, jer smo mi, ono, prvo prijatelji, pa, i da neću, ja bi ti rekao, znaš, nemoj sad, ono, sačekaj me, ali mislim da... Treba da ti zaslužuješ da te ne odbijem, eto, tako da... Meni je bilo izuzetno lepo. I meni je bilo lepo. Jel te nisam bila neprijatna, napadna, jel te nisam nešto čačkala tamo gde ne želiš? Ali ne može, znaš šta je fora, više, ja se ni toga ne bojim. Jer ne... Ti si neustrašen. Pa ne, nego ne bojim, nego ne moraš da, ne možeš da te čačka ako nećeš da pričaš. Tako je. Tako je, slažem. Znaš, možeš me pitati šta god hoćeš, a moja da li ću odgovoriti ili neću. Volim te puno, hvala ti puno što si došao. Vidimo se uskoro nekom ručku, obećavamo jedni drugima te ručku. Za jedno 12 godina. Znači, strašno. Najčešći izgovor na Laž u Beogradu je čujemo se sutra, idemo na kafu. Čujemo se sutra, da. Javi se nekad pa idemo negdje u zezanje. Hvala ti puno što si bio moj večerašnji gost, bio si divan. Vama hvala beskreno mnogo na pažnji. Sve vas volim, do sledećeg viđenja. Ok, ja vas pozdravljamo, idemo da pijemo kafu. Oh.